Živo sex, brave! Jutarnji! Seks jutarnji u 4 do 5, viš kako će da bude raspoložen. Mraje, možda blistaš. Ako mi još nešto hoćete, vi mene pozovite tako hoćete. Srede. Da. Zdravo, brade. Otvori oči, baby! Otvori oči, baby! Nalazim se u 23. bloku, pijem soku. A nekad je ovdje bila ograda, Beograde. Razumete, a sad je nema. Mraje. Mraje, ovo je rano ujutru. Juri su ustali rano, nemaju seks ujutru i onda su izašli napolje. Evo, ni ovi iz pošte nemaju seks. Evo, seks. Evo, još seks traje, još nisu otvorili ovaj objekat. Mraje. Šta piše? Gurajte. To što kaže? Gurajte. Gurajte mi ga. To je dobro. Evo ovo vaga za tačno merenje, mraje. Živjela vaga za tačno merenje, mraje. Mraje. I kruškice živjela je, mraje. Rostaviti nogdana. Tam da radite mi ja pitanje. Kruškice, mraje. Živjele kruške.